Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o rodnoj ravnopravnosti. Moja gošća, narodna poslanica, da se ovako rodno-senzitivno izjasnim, Jelena Žarić-Kovačević. Dobro večer. Dobro mi došla. Dobro večer, hvala poziv. Ti se dugo baviš ovom temom, koliko se ja sećam od neke 2013. Jeste. Tada smo i zajedno radile na toj temi. Tako je, 2012-2013. Bavim se temom, bavim se tom oblašću i rodna ravnopravnost nekako, sad sam počela to i da živim, pa nekako se trudim da se i na dnevnom nivou informišem o tim pitanjima. Evo, kad kažem rodno-senzitivan jezik, svima je nešto neobično da kažu poslanice ili, ne znam, doktorka, sve se govori, kažem, u muškom rodu. Nije toliko zastupljen rodno-senzitivan jezik, zbog čega? Nije toliko zastupljen. A to je cilj zapravo? Pa to je cilj, to je u stvari neki prvi korak u ovoj borbi protiv diskriminacije bilo koje vrste. Negde rodno-senzitivan jezik, upotreba tog jezika je sama korak ka borbi protiv diskriminacije u nekom ozbiljnijem smislu. Međutim, naši ljudi nisu navikli na to i mi nemamo propise na lokalnom karakteru, lokalnog karaktera, pre svega na lokalnom nivou koji će implementirati tako nešto. A i muškarci nešto imaju problem, čini mi se da muškarci uvijek imaju problem. Da, muškarci uvijek imaju problem. Oni, da, oni nekako tu rodnu ravnopravnost shvataju uže. Da je to nešto protiv njih, samo su žene, u stvari, samo su žene, muškarci ne postoje. Da, to je jako bitno raščistiti kad reč o uopšte temi rodne ravnopravnosti, dakle to nije protiv muškaraca. Ne, to naravno nije protiv muškaraca, već je rodna ravnopravnost tema koja praktično pokušava da izjednači muškarci i žene. Sad, da li muškarci žele ili ne da budu jednaki sa ženama, to ćemo da vidimo. A da li ta ideja uopšte moguća? Ja mislim da jeste. Žene su jake i uporne i mislim da će doći do cilja. Evo, ono što je interesantno, u Srpskom parlamentu, u Narodnoj skupštini žene su zastupljene ovako dosta, što je negde i bio cilj Srpske napredne stranke iz koje ti dolaziš. I evo samo jedan komentar na to, koliko poslanica ima sadašnji saziv? Tako je, mi smo ovaj saziv počeli sa dosta poslanica, sa 86, međutim pridružile su nam se još neke koleginice u toku rada Narodne skupštine i baš možemo da se pohvalimo brojem žena u parlamentu, ne samo u Srpskoj naprednoj stranci, već uopšte, ne samo predstavnica Srpske napredne stranke, već i uopšte, i poslanice su dosta aktivne. Dakle, polako uzimamo primat muškarcima. A kako se ponašaju kolege, muške kolege prema vam? Daju nam podršku, ne mogu da kažem baš, daju nam podršku da mi kao budemo aktivne i da učestvujemo u svemu, ali mi se trudimo dosta. Dosta tu treba truda, dosta odricanja, dosta odlaganja nekih svojih obaveza privatnih, porodičnih i tako dalje, ali to sve uz dobru organizaciju može da funkcioniše. Evo, ti si veoma aktivna, koliko ja pratim naprosto Skupštinu, ne znam koliko, pričali smo pre emisije koliko puta si govorila u Skupštini, to je ovako vrlo pohvalno. Da, mislim 11 puta, ne znam, sad nisam tačno proveravala, ali dosta tu treba truda da se dođe do nekog stadijuma kad neko može da se javi za reč. Ne samo zbog sastava Skupštine i ne samo zbog mogućnosti uopšte u parlamentu da se bude aktivan, već i zbog nekog ličnog stava kad je neko u prvom mandatu kao ja i onda želite da ne pogrešite, želite da date sve od sebe, da to bude kako treba. Tako da nije baš lako, ali je zanimljivo. Evo što je bitno, rekli smo u početku emisije, 2013. godine si u temi rodne ravnopravnosti, dakle, ali u Nišu, zato što si ti rođena tamo, prosto i živiš tamo. I evo da kažem malo o tom periodu niškom i o toj borbi za prava žena. Mi smo dosta veliki akcenat stavili na rodnu ravnopravnost. Sadašnji gradonačelnik Zoran Perišić je najpre potpisao na pristupanje Evropskoj povelji o rodnoj ravnopravnosti i onda smo mi, da bismo ubrzali taj proces praktično prilaženja Niša celoj toj priči, mi smo tu uvezali i onu konvenciju Ujedinjenih nacija 1325, žene, mir i sigurnost, tako da smo formirali jedno radno telo oko prikazanja tog gradonačelnika. Koliko se sećamo. Tako je, da. Formirali smo to radno telo radi izrade lokalnog akcionog plana i na kraju smo došli do rezultata. Nije bilo lako, moram da kažem, zato što su očigledno pre nas grad vodili ljudi koji nisu toliko stavljali akcenat na rodnu ravnopravnost, tako da mi praktično nismo raspolagali nikakvim informacijama. A informacije su tu nešto od čega treba početi, nešto što vam je najvažnije da biste vi mogli da izradite akcioni plan koji možete primeniti na lokalnoj zajednici. Eto, sam upravo htjela da te pitam kakva je situacija, pretpostavljam da ovo obilaziš stalno lokalne samouprave, a negdje i posao ti pričaš sa građanima, i da li to uopšte može da zaživi na tom nekom lokalnom nivou i šta se radi u tom
smeru da se poboljša prosto. Pa to može da zaživi na lokalnom nivou, ali dosta je teže. Pa posebno da je edukacija jako bitna. Tako je, edukacija je jako bitna i dosta je teže da na lokalnom nivou zažive neke stvari o kojih ranije nije bilo, koje su nove za ljude. Sad, ne da svi ljudi imaju odbojnost prema tim stvarima, ali praktično ljudi nisu upoznati sa mnogim principima koje podrazumeva rodna ravnopravnost ili princip jednakih mogućnosti, tako da su edukacije jako bitne, jako su bitna ta predavanja, jako je bitno uvođenje svih tih ljudi koji rade u lokalnim samoupravama u pitanje rodne ravnopravnosti. Recimo, rodno budžetiranje, malo lokalnih samouprava može rodno budžetiranje odmah da primeni pre nekih tih prvih koraka upoznavanja uopšte sa pojmom rodne ravnopravnosti. A što podrazumeva to rodno budžetiranje, samo to da objasnimo? Pa, rodno budžetiranje je sagledavanje principa rodne ravnopravnosti kroz budžet jedne jedinice lokalne samouprave. I evo, ja mogu da kažem da Niš nastavlja da radi na implementiranju svih principa rodne ravnopravnosti. I Niška Banja, opština Niška Banja je jedna od opština u Nišu, pošto u Nišu ima 5 opština, to znate. I Palilula, jedna je, tako. Da, Niška Banja i Palilula. Niška Banja je već u budžetu za ovu godinu predvidela određeni iznos koji će se koristiti za rodnu ravnopravnost. To je neki prvi korak koji daje opštini kao jedinici, odnosno Niška Banja nije jedinica lokalne samouprave, ali je opština i daje im prvi korak da oni mogu da krenu dalje u izrade lokalnih akcionih planova, strategije za poboljšanje principa rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou. Opština Palilula je, mislim, otišla i korak dalje. Oni su već izradili strategiju rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou, dakle za opštinu Palilula, izradili su akcioni plan, imali su javnu raspravu povodom tih akata i ja mislim da oni, kao ja, sad očekujemo da to bude usvojeno na sledećoj sednici Skupštine opštine Palilula. Ti si bila koordinator, tako, radne grupe za izradu lokalnog akcionog plana, tako da si upućena u tu temu. I sad, pretpostavljam, će taj novac biti utrošen u neko ekonomsko osnaživanje žena ili kako, gde će biti prosto usmeren taj... Pa, u početku se taj novac troši najviše na te obuke, na izrade samog lokalnog akcionog plana, zato što vi da biste izradili jedan lokalni akcioni plan koji se vezuje za bilo koju oblast, ne samo za rodnu ravnopravnost, ali sad pričamo o toj oblasti. Vi morate tu da angažujete ljude sa mnogo strana, mnogo ljudi sa mnogo različitih strana. Tu je civilni sektor koji... Različita mišljenja, čujete tako? Da, čujemo različita mišljenja i tu su neke stvari koje prosto kao takve moraju da se plate. Mi smo imali tu sreću da je nama pomogla Agencija za ravnopravnost polova Bosne i Hercegovine, jer smo mi odmah krenuli na neki regionalni karakter i da ljudima koji su tamo bili iz Evropske zajednice i iz Ujedinjenih nacija predstavimo u stvari šta je Niš sve uradio i čemu Niš teži po tim pitanjima rodne ravnopravnosti. Tako da smo mi od njih dobili lokalni akcioni plan koji se odnosi na našu lokalnu zajednicu. Praktično to je bilo urađeno bez utroška jednog dinara i mi smo gradu dali mogućnost da taj novac koji je predviđen utroši na nešto drugo. I ono što je bitno, novac će zaista biti utrošen u te svrhe, a ne ono znamo kako je bilo prethodnih godina i gde je odlazio novac za bilo šta, kad reč o investicijama, ne samo o rodnom budžetiranju. Da, novac će biti utrošen u te svrhe, zato što se zaista ozbiljno radi na tim pitanjima. Evo, kada govorimo o ženskim odborničkim mrežama, samo da kažemo malo više šta one predstavljaju, kako to izgleda i kakve su aktivnosti te mreže? Ženske odborničke mreže, meni je jako drago što sam ja bila inicijator, nije sad da hvalim sebe, ali jesam bila inicijator formiranja ženske odborničke mreže u Skupštini grada Niša. I onda su se formirale i ženske odborničke mreže u skupštinama opština, tako da su sada žene odbornice povezane još jače. To se preslikalo tako i na druge. Tako je, preslikalo se u stvari sa ženske parlamentarne mreže na lokalnu zajednicu našu i na naš lokalni parlament. Tako da su sada ove žene povezane kroz te ženske odborničke mreže i naravno donošenjem svih ovih strategija i izradom lokalnih akcionih planova bit će im još lakše da na Skupštini praktično traže nešto konkretno od sednice te Skupštine, od usvajanja i tako dalje. A kad razgovaraš sa ženama, na što se one ovako najčešće žale? Pa žene se najčešće žale da nisu dovoljno zastupljene, da nisu dovoljno zastupljene na nekim mestima,
koja podrazumevaju donošenje nekih važnih odluka. To je nekako uvek na nekim rukovodećim mestima, to je nekako uvek predviđeno za muškarce, pa onda da li možda imamo mi neku ženu, ne znamo da li bi ona mogla. Gde to piše? Da. Tako da, uglavnom se žale na te stvari. A kako to promijeniti? Kako poboljšati njihov položaj? Kako ih dovesti na te rukovodeće pozicije malo više? Da, pa vidjet ćemo sad, očekuje nas donošenje nekih zakona koji su jako važni i koji će se baviti tim temama, pa ćemo vidjeti kako možemo da utičemo na to da se žene izbore za to mesto. Jer žene su odgovornije, žene su jednako školovane kao muškarci. Nekad su školovanije od muškaraca, nekad su muškarci školovani bolje vozači, od žena. Nekad su bolje vozači, iako muškarci pričaju da ne znaju se parkiraju, ali nekad su bolje vozači. Školovane su, pametne su, elokventne su, mogu da budu na mestima na kojima se donose važne odluke. I ono što je muškarcu znači moć, ženi znači odgovornost. Jasno. Tako da mislim da će bolje biti da žene budu na nekim krupnim pozicijama. Nadajmo se. Da. Ono što je interesantno, Srpska napredna stranka je imala jednu lepu, da tako kažem, misiju širenja foruma žena po jeste. Srbiji. Dokle se stiglo sa tim? Ti si bila isto i tu aktivna. Jeste. Pa mi to radimo, mi to radimo stalno i mi to radimo konstantno i uvek možemo da kažemo da uveliko radimo na formiranju foruma žena. Ja sam nekako uzela onaj južni deo, pošto sam ja sa juga, pa sam uzela taj južni deo i pomažem im stalno. Stalno sam u različitim odborima. Radimo sa ženama dosta. Formiraju se forumi žena, onda forumi žena imaju neke svoje ideje. Rade stranačke aktivnosti, stranačke akcije konstantno. Tako da vidim da žene baš vole da učestvuju u toj organizaciji i da daju sve od sebe. Bez obzira na to da li će nešto dobiti od toga ili ne, zajedno su, druže se, konstantne su u radu i to baš dobro funkcioniše. Zajedno su jače svakako. Da, zajedno su jače. Ono što je sad i tema negde naše emisije najviše je taj zakon o rodnoj ravnopravnosti. Evo i ministar rada, gospodin Zoran Đorđević, izjavio da je Srbija spremna za jedan novi zakon o rodnoj ravnopravnosti. I dokle se stiglo kada je reč o tome? To je ono što najviše zanima, pretpostavljam, sve građane, a žene posebno. I zašto se toliko dugo čekalo? Pa zašto se dugo čekalo? Zato što se dugo radilo na nekim pitanjima koja praktično pre dolaska Srpske napredne stranke na političku scenu u ovom ozbiljnijem smislu nisu posmatrane na taj način na koji ih posmatra Srpska napredna stranka. I onda naravno kad vi ne radite ništa po nekim pitanjima, onda morate dugo da radite da bi se nešto dovelo na nivo kakav zaslužuje. Ja se apsolutno slažem sa ministrom Đorđevićem. Srbija je spremna za zakon o rodnoj ravnopravnosti i zato što je Srbija spremna da ide u bolju budućnost i da ide brže ka evropskoj zajednici i ka nekim principima modernijim i drugačijim nego što su bili do sada. Tako da ja očekujem da taj nacrt pretrpi te izmene koje je potrebno da pretrpi od strane Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. I očekujem ga uskoro u parlamentu. Kada govorimo o nacrtu zakona o rodnoj ravnopravnosti, dakle, on će biti uskoro, tako kao što ste rekli, pred poslanicima. Ja se nadam, da. I kada se očekuje, u stvari, njegovo donošenje? Da li možemo neki, da kažem, okvirno? Ne mogu da kažem ni okvirno kada će biti pred poslanicima, zato što, naravno, treba prvo da prođe sednicu vlade, ali zaista se nadam da će biti uskoro, jer Srbiji stvarno treba takav jedan zakon. I bez obzira na to što postoji drugi zakon i koje ćemo, naravno, mi raditi u hodu sa tim zakonima, ali sada je ta tema aktuelna i zaista se dugo čeka. A šta on donosi u stvari? Kakve će on uvesti konkretno novine i kako će tu bolje, kada je reč o rodnoj ravnopravnosti, kako će biti u boljem položaju žene nego što su bile do sada? Postoje neki zahtevi, da. Postoje neki zahtevi koji su se pojavili u izradi praktično tog nacrta i postoje neki zahtevi konkretni koji se nalaze u nacrtu. Međutim, ja sada ne znam kakve će izmene pretrpeti taj nacrt od strane Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, tako da ja ne bih mogla da kažem konkretno, ali u svakom slučaju doneće bolje za ovu državu, doneće bolje za položaj žena, ali doneće bolje za položaj muškaraca. I to je ponovo ono što svi ljudi moraju da znaju. Kad se kaže rodna ravnopravnost, ne misli se samo na žene. Misli se na žene, na muškarce, misli se na njihov jednak položaj, misli se na njihov jednak položaj u svim društvenim sferama, misli se na to da i žene i muškarci imaju jednake položaje, da se jednake mogućnosti da se školuju, da rade na sebi, ali da kasnije imaju jednake šanse da daju sve od sebe
u ovoj zemlji. Tako da, ja baš, evo, jedva čekam taj zakon i jedva čekam raspravu o tom zakonu, zato što ipak smatram da ne bi trebalo politizovati tu priču, već raditi na tome da se taj zakon usvoji. Ja sam strašno bila srećna kad su ove, evo sad da napravimo paralelu, strašno sam bila srećna kad sam predstavila taj lokalni akcioni plan u Nišu i kad je to bilo usvojeno jednoglasno. Dakle, to je ipak stvar oko koje ne bi trebalo razmenjivati politička mišljenja. Tako, opozicija stalno kritikuje sve zapravo što radi Srpska napredna stranka, kada reči o zakonu o rodnoj ravnopravnosti, ja znamo da je on trebalo odavno da bude donesen. Mislim, ja ne znam zašto oni nisu doneli taj zakon o rodnoj ravnopravnosti. Pa to sam upravo htjela da te pitam zbog čega se toliko prosto čekalo. Da, vazda su nešto prepisivali neke zakone, pa i zakona u zakon, pa malo od nekih potpuno nije vođeno računa o tome da li je to zakonodavstvo iz kojih smo mi prepisivali u to doba bliže ili dalje od našeg zakonodavstva i da li je to primenjivo kod nas ili ne. Da. Tako da vidjet ćemo u kom smeru će ići rasprava u Narodnoj skupštini. Ono što je bitno je da je i stalna konferencija gradova i opština uključena u sve što se tiče zakona o rodnoj ravnopravnosti. Koliko je to važno? Jako je važno. Jako je važna stalna konferencija gradova i opština, naročito za pitanja koja se kasnije spuste na lokal. Lokalne zajednice dosta zavise od stalne konferencije gradova i opština, koju faktički i čine predstavnici, odnosno predsednici opštine ili gradonačelnici, jel? I jako je važno da oni stalno budu upoznati sa stvarima koje treba primeniti na lokalnom nivou. Dosta pomoći lokalne zajednice i lokalne samouprave imaju od stalne konferencije gradova i opština, što u smislu nekih seminara, obuka i kasnije u implementaciji svih tih propisa koje treba primeniti na lokalnom nivou. A kada reč o edukaciji, rekli smo da u lokalnim zajednicama je u stvari najveći problem što ljudi nisu dovoljno informisani i edukovani u tom smislu. Koliko je sad moguće to u škole prosto uvesti, jer sve nekako polazi iz škole i iz porodice? Pa moguće, verovatno je moguće uvesti, sve je moguće kad se hoće i moguće je uvek kad se zna što je potrebno. Da, kao neki poseban predmet, dobro bi bilo uvesti neke stvari, zato što su to stvari koje samo mogu da se razvijaju dalje. To nisu stvari koje će stati praktično kad se budu ispunili neki uslovi. Naravno da će se na tim stvarima raditi i dalje. Tako da mislim da bi bilo dobro koliko će naši ljudi biti spremni na to. Znate, dosta ima ljudi mentaliteta koji im ne dozvoljava da razmišljaju o nekim stvarima. Ali vidim da se svest sve više okreće prema rodnoj ravnopravnosti i prema tim nekim novim principima i novim stvarima koje nosi i Evropska zajednica i ceo taj naš put prema ovoj nekoj modernijoj Srbiji. A kako recimo izmeniti to i kako edukovati ljude na selima, gde i dalje vlada ono da je muškarac glavni u kući i da prosto sve pripada njemu, a ne ženama? Tako je, postoji tu problem, ali tu dosta tu ima problema, ne samo sa muškarcima, tu ima problema i sa ženama, jer žene su podignute u takvim porodicama koje su naviknute prosto po tom modelu da žive. Da su dosta radikalne po nekim pitanjima, tako da su ni one baš ne bi želele da u startu prihvate sve te principe. Dosta tu treba raditi. Da li će se i tu raditi na nekom ekonomskom osnaživanju, jer njih prosto da bi bile samostalne, one moraju, pretpostavljam, da imaju svoj posao. U selu je to nemoguće. Na selu je to nemoguće, sigurno će se raditi na ekonomskom osnaživanju žena, već uveliko se u nekim lokalnim samoupravama radi na ekonomskom osnaživanju žena putem raznih projekata i davanjem raznih subvencija i tako dalje. Tako da mislim da će to samo biti dobar primer, to ekonomsko osnaživanje žena. Jer praktično je to nešto što je polazna tačka za ženu da se edukuje dalje i da radi na sebi dalje i da može da bude bolja. Svakako. U februaru 2016. godine vlada sadašnjeg predsjednika Aleksandra Vučića je usvojila predlog zakona o rodnoj ravnopravnosti koji je između ostalog predviđao i uključivanje oba pola u politički javni život. Kako to u praksi izgleda? Kako ih uključiti? Pričali smo o ekonomskom osnaživanju. U praksi je to jako teško. Vi imate sa jedne strane žene koje nisu dovoljno sigurne u sebe i onda morate dosta da radite sa njima da bi one same poželele da se uključe u politiku i u javni život u tom smislu da one budu recimo stalno u medijima i tako dalje. A sa druge strane imate muškarce koji su tu već prisutni i koji imaju svoj određeni prostor, koji naravno ne daju ni drugim muškarcima ni ženama. Tako da je to vrlo teško u praksi sprovesti, ali čini mi se da
se sve više radi na tome. Čini mi se da se sve više radi na tome, žene se osnažuju, radi se na osnaživanju žena, radi se sa njima, razgovara se sa njima, daje im se podrška, podrška je jako važna i ove žene su sve smelije da, da uđu i u sve sfere društvenog života, u pa politički život. Život tako, da, da konačno kažu, da, da, da konačno kažu šta misle, da kažu šta žele, da kažu šta misle, da li, da li je nešto dobro ili nije, ako je loše, kako menjati, to je mnogo važno. I ono što je isto jako važno, mi smo imali ove nesrećne slučajeve u posljednjih par meseci nasilja u porodici, prosto i negde se i prirodno nameće da pričamo i o zakonu o sprečavanju nasilja u porodici, a da kažemo nešto o njegovoj primjeni i da li tu ima nekih izmena sada? Pa, zakon o sprečavanju nasilja u porodici je nov zakon i on je donet, čini mi se, novembra prošle godine, ali sad nisam baš sigurna, ali znam da se primenjuje od juna 2017. ove godine. I ovaj, ima tu dosta stvari koje su nove u tom zakonu. Pre svega, ja bih istakla jer to... Jer on je prosto bio loš ranije, mislim, prethodni koji je potpuno... To je novi zakon, da, nije ni primenjivan. Prethodni zakoni su različitim odredbama pokrivali neke delove koji se odnose krivičnim delima, neke delove koji se odnose nasilju u porodici. Ali ono, recimo, što je dobro jeste da se sama ta veza zakona o sprečavanju nasilja u porodici sa krivičnim zakonikom. Jer smo mi uporedo sa donošenjem zakona o nasilju u porodici doneli i zakon o izmenama i dopunama krivičnog zakonika u kome su navedena nova krivična dela koja su tesno vezana sa nasiljem u porodici. Dakle, sada postoje krivična dela proganjanja, polnog uznemiravanja i prinudnog braka, koja ranije nisu postojala, a koja su tesno vezana sa nasiljem u porodici. Možemo da kažemo o svemu tome. Takođe, da objasnimo, da. Da. To znači da postoji sada veći broj krivičnih dela i da je lakše određivanje krivičnih dela, sama kategorizacija krivičnih dela u odnosu na učinioca krivičnih dela i u odnosu na žrtve. Lakše je sankcionisati učinioca jer postoji veći dijapazon krivičnih dela. Dobro, to je ono automatsko, je tako, uklanjanje nasilnika sa mesta. Uklanjanje nasilnika iz stana žrtve, bez obzira na to da li je stan nasilnika ili stan žrtve, ali uklanjanje iz stana gde se žrtva nalazi jeste nešto što predviđa na novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Dakle, tu postoje neke nove mere koje ranije nisu postojale, koje su hitne. Hitnost je vrlo važna zbog stanja u kome se nalazi žrtva, jer žrtvi treba pomoći pre svega. Žrtva, ukoliko je u tesnoj vezi sa svojim nasilnikom, nije ni u mogućnosti, a i ne sme da reaguje na određeni način da bi mogla da zaštiti sebe. Tako da te hitne mere koje predviđa zakon o sprečavanju nasilja u porodici su jako bitne i jako važne koje su sada u tom zakonu. Ima tu još dosta stvari u zakonu o sprečavanju nasilja u porodici. Ono što je bio problem ranije, što se stalno prebacivale te loptice, ne znam, sa policije na centar socijalni rad, pa na sudove, tako pa je, se onda vrati. Da li je to sada konačno dovedeno u red? I stalno su bile primjedbe, policije ne dolazi na vreme kada recimo žrtva pozove ili neko od komšija, i da li dalje postoji SOS telefon za prijavljivanje nasilja? I dalje postoji telefon za prijavljivanje nasilja, s tim što sada samo ću se ovaj akcenat staviti na prijavljivanje nasilja, pa ću kasnije o ovim ustanovama. Prijavljivanje nasilja sada može da se vrši i anonimno. Ranije je policija reagovala ili nije reagovala na anonimne prijave nasilja u porodici, međutim, sada se nasilje prijavljuje i policiji, a može da se prijavi i direktno javnom tužiocu i može se prijaviti anonimno. Dakle, vi ste u obavezi praktično prijavite nasilje, ali niste u obavezi da ostavite svoje podatke, što je jako dobro, jer ljudi nisu hteli da se mešaju u tuđe stvari. Oni to gledaju na taj način. Ali se to može desiti i njima. Neću da se mešam u tuđe stvari. To se svakome zapravo. Zašto da sutra dan neko sazna da sam ja prijavio nasilje, pa on će doći sutra, ili ona, nasilje čine jednako i muškarci i žene, s tim što naravno muškarci u većem procentu vrše nasilje nad ženama nego žene nad muškarcima. Iako oni tvrde ali, drugačije. Iako tvrde drugačije. Ali, naravno, ljudi nisu hteli da se mešaju. Sada je prijavljivanje nasilja može biti i anonimno i javni tužilac mora odmah da obavesti policijskog službenika koji je specijalizovan. Znači, tako ide procedura. Tako prijavi ide procedura. Javni tužilac je dužan da obavesti policijskog službenika. To je takođe novina u zakonu o sprečavanju nasilja u porodici. On je dužan da reaguje odmah.
On ima pravo, ukoliko se nasilje bude utvrdilo, da donese naređenje, da se izrekne jedna ili obe mere, ove o kojima smo malo pre pričali, o udaljenju nasilnika iz stana ili o zabrani nasilniku da kontaktira žrtvu i da joj prilazi. Dakle, može da ide jedna mera, mogu da idu obe mere. Obe mere mogu da traju do 48 sati, ali na predlog javnog tužioca sudu, sud može odrediti da ta mera može trajati i 45 dana. Tako da je sada praktično žrtvi ostavljen mnogo veći prostor nego što je ona imala ranije, da se sabere, da se snađe, da vidi gde je, na čemu je, da reaguje na određeni način, da potraži pomoć i da na kraju vidi šta će, kako će se tom svojom zajednicom. Ali ta opasnost od ponovnog nasilja, kako to sprečiti? Tako je, to upravo sprečava opasnost od ponovnog nasilja. Jer ako je nasilnik u pritvoru, on nema način da, da priđe žrtvi i da je na taj način praktično tera i uslovljava da ona... Ali kada izađe, šta se onda dešava? Da li žrtva to je treba... Do tada, dok on ne izađe, praktično je ostavljen taj prostor da sve institucije, sve službe i sve ustanove reaguju hitno. Što se tiče onog drugog pitanja, sada u ustanovama i institucijama koje su nadležne za pitanje nasilja u porodici, a to su sudovi, tužilaštva, centri za socijalni rad, i oni imaju osobe sada koje tamo rade, koje su tamo zaposlene, a koje su specijalizovane za nasilje u porodici. Sve te osobe su osobe za vezu u tim ustanovama koje su povezane i koje recimo jednom u 15 dana ili na jedan određeni period imaju sastanke, razmatraju te predmete, tako da praktično ne postoji više mogućnost da policija kaže nije mi to došlo od suda, da sud kaže nije mi to došlo od tužioca, da centar za socijalni rad ne zna o čemu se radi i tako dalje. Tako da je to sada uvezano u jednu dosta ozbiljniju priču i praktično ne postoji način da se oni pravdaju, da tako kažem, da oni nisu mogli to zbog nekog drugog i da završe posao. Što je sjajno, što sam ja pronašla podatak, je prosto da je akcent stavljen na pomoć žrtvi kada je reč o ekonomskoj nezavisnosti. Evo, o tome pričamo skoro kroz celu emisiju i to je negde, jeste ključ, ka slobodi nekako. I u kom smislu će se tu pomagati kada je reč, znači, o ovom zakonu? To su te nove hitne mere, je li tako? Da, to su te nove hitne mere, ali nekako je to prvi zakon koji je od početka zakona, kad vi uzmete zakon da čitate, nekako od početka zakona stavio akcenat na tu ekonomsku zavisnost žrtve od nasilnika. Tako da će se i u lokalnim zajednicama i na nivou lokalnih samouprava raditi na tome. Postoje sigurne kuće koje mogu da u kontaktu sa drugim sigurnim kućama ili sa nekim drugim ustanovama i institucijama predlože te žene koje su došle, ukoliko su nezaposlene i tako dalje, da preko nekog projekta ili na neki drugi način nađu posao i ekonomski budu nezavisne od učinioca tih krivičnih dela, odnosno od nasilnika. I da kažemo još, pa da zaključimo tu priču o zakonu o sprečavanju nasilja, vlada, je tako, koordinaciono telo će pratiti, je tako, primjenu zakona. Dakle, ne može da bude tu nekih propusta. Vlada je formirala savet prilikom donošenja zakona. Formirala je savet kao jedno stručno telo koje će pratiti primjenu zakona o sprečavanju nasilja u porodici i Ministarstvo pravde, naravno, će biti upoznato sa primjenom tog zakona, tako da ja nekako volim da to na godišnjem nivou vidim, pa čekam jun sledeće godine, zato što se onda jave ili ne jave potrebe za izmenom i dopunama nekog zakona. Evo sada pređemo na priču o radu u Skupštini, šta trenutno ima novo, šta je na dnevnom redu? Pa Narodna skupština radi, da. Narodna skupština radi punom parom. Mi sad od oktobra meseca očekujemo redovno jesenje zasedanje, ali nismo bili lenji ni letos, pa smo radili malo i letos, pošto smo znali da do 1. septembra moramo da donesemo zakon o izmenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu, tako da smo krajem avgusta imali jednu sednicu. Sad su nam stigli neki novi predlozi zakona od Vlade Republike Srbije, pre svega zakon o izmenama i dopunama, predlog tačnije, zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosno-informativnoj agenciji. Tu je, čini mi se, predlog zakona o stečaju, još neki međunarodni potvrđivanje nekih međunarodnih sporazuma ćemo imati.
Tako da ja već za sledeću ovaj nedelju očekujem zakazivanje. Znači, si bila aktivna celo leto, to ja znam, tako da ne bude ono jedno, oni primaju platu, ne rade ništa, stalno da, ide ta priča. Da, to je stalno, to je stalno i jedemo jeftino. To je konstantna priča. Ti si u odboru za ustavno pitanje zakonodavstvo. Čime se bavi taj odbor i na čemu on trenutno radi? Kad predlog zakona koji predloži Vlada Republike Srbije dođe u Narodnu skupštinu, prvo prođe nadležne odbore u skladu sa tematikom na koju se odnosi taj zakon i obavezno odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Ja sam član tog odbora i ovaj taj odbor utvrđuje praktično da li je predlog tog zakona, da li su odredbe predloga tog zakona u skladu sa ustavom i zakonodavstvom Republike Srbije. To je ono što mi formalno radimo, mi sad možemo na odboru da raspravljamo ili da ne raspravljamo. Kasnije, posle rasprave o tom zakonu, amandmani koji su podneti na predlog tog zakona dolaze takođe na odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo o kojima raspravljamo da li su u skladu sa ustavom i zakonima naše zemlje i kasnije to sve šaljemo Narodnoj skupštini na raspravu. I u odboru si za ljudska i manjinska prava, je tako? Ja sam zamenik člana sam u odboru za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost i zamenik člana sam u odboru za telekomunikacije, infrastrukturu, saobraćaj i tako dalje. Bila si u Vrdniku nedavno, da. To je, pretpostavljam, u okviru ovog odbora za ljudske i manjinske prava, ste se bavili tako prosto, borba protiv diskriminacije je bila tema i šta tako se tu, kakvi su zaključici? Da? Tako je, bili smo u Vrdniku na tom semineru, semineri su jako korisni, nisu korisni samo za lokalne zajednice, korisni su naravno i za narodne poslanike i poslanice, jer mi nekako stalno moramo ići u korak sa nekim temama. Ali sada je tema bila rad poverenika za zaštitu ravnopravnosti i odnos poverenika za zaštitu ravnopravnosti sa nekim odborima iz Narodne skupštine. Tu je bio odbor za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost, bio je još odbor za unutrašnje poslove, za bezbednost i unutrašnje poslove, odbor za kontrolu bezbednosti. I doneli smo neke zaključke, praktično mi smo dosta čuli o radu poverenika za zaštitu ravnopravnosti, tako da je vrlo dobar seminar bio. Kako izgleda borba protiv diskriminacije? Kako se boriti protiv tog velikog problema? Pa to, da, u svim oblastima i u svim tim nekim ranjivim grupama koje, nad kojima se vrši diskriminacija sad konstantno ili ne, ali da li je to u pitanju Republika ili je neka lokalna zajednica. Mislim da je saradnja između Republike i spuštanje svega toga na lokalnu zajednicu uz obaveznu saradnju sa civilnim sektorom nešto što može dovesti do bolje pozicije tih grupa koje su diskriminisane. Da li se radi o LGBT populaciji ili o osobama sa nekom vrstom invaliditeta ili o nekim drugim grupama, mislim da jedino zajedničkim radom može doći do nekog napretka u tim oblastima. Evo, ono što je meni još interesantno, tiče se tvojih aktivnosti, to da si predsjednica parlamentarne grupe prijateljstva sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Da, ja sam dobro taj podatek imam. Tu će biti neka saradnja tako sa Kikindom, jel tim povodom ovih dana ideš i u Kikindu? Da, tim povodom idem i u Kikindu. Ja sam sticam okolnosti predsjednica parlamentarne grupe prijateljstva Narodne skupštine sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Imamo jako dobru saradnju sa njegovom ekscelencijom gospodinom Aldaherijom. Ovde u Beogradu, da. Imali smo neke sastanke, bili smo čak i u ambasadi u poseti i ti sastanci su rezultirali praktično time da smo mi u nekom smislu uključeni u njihov taj raspored humanitarnih aktivnosti. Što je meni negde bilo jako bitno, jer ja i u Nišu se bavim humanitarnim radom, što kroz stranku, što kroz neke razne načine koje ja nalazim. I tako da je najpre ambasador pomogao jednoj porodici iz Zemuna. Sada idemo u Kikindu. Idemo u dom zdravlja i u opštu bolnicu u Kikindi, jer su oni dobili neke aparate i neke još stvari u vidu raznih dušeka posteljina i tako tih, recimo, stvari koje su bile potrebne bolnici.
i ovaj, bit ćemo u Kikindi dragi gosti, oni će biti naši dragi gosti, ja ću biti draga gošća Kikinđanima i to smo tako sve spojili lepo i korisno, tako da ovaj, nadam se to da će postati tradicija, ali tako, nadam to će se, u nekim drugim gradovima. Da, nadam gradovim. Se da će se saradnja sa ovaj ambasadom Ujedinjenih Arabskih Emirata zaista nastaviti u pozitivnom smislu, jer do sada smo zaista dobro sarađivali. I sad ono što je meni interesantno, ja ne znam kako uspeš da budeš na ove dva mesta odjednom, ja te vidim u Skupštini, pa te vidim u gradskom odboru Niš, da, tako primaš Srpske napredne stranke Niš, gdje primaš građane, da. I ne znam zaista kako uspeš, ali nekako uspeš. I šta kažu građani kad dođu na razgovor sa tom, šta traže? Najčešće pretpostavljam zaposlenje, da je to najveći problem. Da, dosta ljudi traži posao, ali to su i neke druge stvari na koje su oni navikli kroz moj stranački rad. Ja već 5 ili 6 godina vodim taj savet za socijalna pitanja i kad smo mi dežurni, moje kolege iz saveta za socijalna pitanja zajedno sa mnom, mi onda građanima pomažemo čak i u tom smislu da mi njima pišemo zahteve, razne molbe, upućujemo ih. Oni obično greše institucije ili ustanove kojima se obrate, pa onda lutaju tako kroz neku administraciju. Tako da ima dosta i tih slučajeva da raznih pisanja zahteva, molbi, upućivanja u neke institucije, traže sastanke sa predstavnicima lokalne samouprave ukoliko imaju neke komunalne probleme ili neka su to komunalna pitanja. Najrazličitije teme. I evo za kraj, da završim opet sa temom o ženama, da pričamo malo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se u Šumicama sastao, čini mi se, u martu sa ženom sportskom centru Šumice. Da, da je rekao da će brinuti o ženama, da će to biti jedan od ovako zadataka ove nove vlade. I evo, kako se ti osjećaš ovako kao žena u Srbiji? Se osjećaš zaštićeno? I uopšte šta misliš o toj njegovoj politici prema ženama? Pa to je mnogo drugačije, mislim, kad čovek kao Aleksandar Vučić kaže da će brinuti o ženama, kad napravi veličanstven sastanak, kad je tu prisutno ne znam ni koliko žena sa različitih strana iz cele Srbije i onda se, mi se već sve negde i poznajemo, ali uvek vi upoznate nekog novog i možete sa nekim ko je vodio vladu Republike Srbije sa sadašnjim predsjednikom Republike da razgovarate malo bliže i da budete nekako počastovane što ste na tom sastanku. On je uvek vodio računa o ženama na neki drugačiji način, na neki jači način. Posebno kada reč o osnaživanju, čini mi se, ekonomskom, dosta sredstava je izdvojeno za pomoć ženama. Dosta sredstava je izdvojeno za pomoć ženama. I za zapošljavanje, naravno. Da, za zapošljavanje. I mislim da je on neko ko bi pre odabrao ženu za svog saradnika nego muškarca. Sad, kolege, ja se vama svima izvinjavam ovom prilikom, ali mislim da je tako. Da. Hvala ti puno što si bila moj gost. Želim ti puno uspeha u svemu što radiš. Hvala puno, bilo mi jako prijatno. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.